Živernji jutrom prosto izroni iz guste magle u koju ga tokom noći uvije sena. Jedva se nazru poljsko cveće, provincijski krovovi i sve ostalo što krasi zvanično najlepše selo na svetu. Čega, valjda, ne bi ni bilo, samo da ovde jednom nije prošao voz, da u vozu nije bio Claude Monet, da se nije zagledao kroz prozor i da nije rekao, e, ja ću sad ovde da živim. I ovoga jutra desetine ljudi dolazi na posao kako bi uglancali uspomenu na najveće selo impresionizma. Za to vreme Žilber je već savladao prvi jutarnji kruasan i kafu s mlekom. Kafeđija Žorž inače kaže da je Žilber poslednji Maneov ortak. Valjda ima i pravo. Pejzažni arhitekt, Parižanin koji Živernija ne izbija 3,5 decenije, uspeo je da Monetovom selu vrati izgled epohe i dovrši ono što Monet nije stigao. A konsultuju se i dan danas. Ovde ima puno fotografija, Monet je inače bio pasionirani fotograf. Ovu sam uzeo iz neke arhive, ima ih na hiljade. Sve i da mu ne poverujete, u jednom trenutku ćete se približiti ružičastoj kući i ono što ste smatrali iluzijom postaće stvarnost. Danas kroz njegovu ružičastu kuću svrati nešto više od 70.000 posetioca iz celog sveta. Monetova kuća ne čuva samo tajne velikog slikara, nego i razlog je zbog koga je njegovo slikarstvo nastajalo. Evo nas u Monetovoj kuhinji. Iako simbol za Francusku, veliki slikar je vrlo često znao da servira Japan kako na stolu, tako i po zidovima. Od Japana je učio svedene forme, a nije se libio ni da japansku kuhinju hvali usred Francuske. Bio je strastven pušač, bučan sagovornik, avangardan u svemu što je radio. Sve u svemu, seljaci Živernija su ga doživljavali kao pravu pošast. Seljani Živernija nikako nisu volili svog novog komšiju, ali kada su primetili da na čaj u ovaj salon vrlo prijateljski svraća predsjednik Francuske Georges Clemenceau, stvari su se i tekako promenile. Nemojte misliti ni da je štedeo predsjednika Francuske, ali mu ni Clemenceau nije ostajao dužan. Javno je govorio da mu se Monetov portret uopšte ne dopada i da ne liči na samog sebe. Ali se nikada nije razdvajao ni od dela, ni od prijatelja. Monet je definitivno bio manje idiličan od njegovih slika. Menjao je žene, gradove, menjao je i doline ako mu se nisu uklapale u sliku. Ali, iskren u svemu što je radio, vezivao je za sebe ljubav i poštovanje. 1926. godine Monet je u ovoj kući napustio svet. A svetu je pak s druge strane poklonio jedinstveno carstvo boja. Šta je danas ostalo od Monetovih boja i Monetovog vrta? Odlazimo u Monetov tajni vrt. Nestvarna lepota lokvanja i bambusa, svetla i senke. Nisu li na ovakvom mestu remek dela impresionizma prosto morala da nastanu? Ovde imate masiv bambusa koji je Monet kreirao da bi dobio zonu senke i da bi ovom japanskom mostu omogućio da na njega padne svetlo kako treba. To je inače obsesija slikara. Svetlo i senka stvaraju reljef. Evo u čemu je štos. Pri popodnevnom difuznom svetlu ova zelena boja postane plava, zato što se žuta boja apsorbuje. Posle svih ovih godina, imate li odgovor na pitanje ko je zapravo bio Claude Monet? Pa da, ja sve ove godine imam utisak da radim kod Moneta i trudim se da ga razumem. Monet vam je zapravo bio moderan čovek i perfekcionist. Stalno je hteo da ide sve dalje i dalje. Evo, pogledajte šta je radio sa cvećem. Najpre je sam sadio, onda je sadio ono što bi mu drugi poklanjali, da bi na kraju pokušao da pravi hibride. Sve to da bi mogao da ih slika. Bio je zapravo ultramoderan, valjda je bilo teško živeti sa nekim kao što je on. Iako prijatelj predsednika Republike, on je odbio sva priznanja, sve ponuđene medalje. Pred kraj života, već izuzetno bogat, živeo je krajnje jednostavno, kao u vreme kada je od svog prodavca slika tražio zajam kako bi kupio košulju.
To je prosto bio život kakav je želeo I on je živeo život onako kako je hteo. A trećeg na teren izlazi Novak Đoković. Kao što se I pretpostavilo, meč sa Fincem neimenenom je rutinski, kako će se kasnije događati I sa Millerom, Kokinakisom I Gaskijem. Zato prvi razgovor posvećujemo ličnim temama, pre svega koncentraciji, očekivanjima I načinu na koji mu je sin izmenio život. On može samo da mi ulije puno ljubavi I sreće I nekih pozitivnih emocija, zadovoljstva u moj život I u moju karijeru. U svetskoj štampi ste za susret Đokovića I Nadala već u četvrtfinalu često mogli da pročitate francuska kuhinja. Ali francuska kuhinja je ipak nešto drugo. Evo nas u vilažu, selu Roland Garrosa, jednoj vrsti zabranjenog grada krcatog restoranima u koji prilaz imaju samo sportisti, novinari I poslovni ljudi. Da li ste ikad razmišljali čime se hrane najveći teniseri današnjice? Imali smo ekskluzivnu priliku da uđemo u kuhinju gde se pripremaju obroci za najbolje teniseri. Sezonsko voće I povrće, sveže cveće I desetine uglavnom dijetalnih soseva. A zadesi se tu I koji pomfrit. Opet sa druge strane, gospodin Đoković jako voli pirinač sa povrćem na pari, ni najmanje masnih materija. Evo sudija koji se spremaju za meč. Tu su I skupljači loptice. Ovaj deo stadiona je najviše čuven. Vidjet ćete I zašto. Da li ste mogli da poverujete da najljuđi protivnici na terenu svakodnevno mogu da budu tako blizu jedan drugom? Sam turnir košta 25 miliona evra, a zaradi preko 160 miliona svake godine I to već nekoliko godina unazad. Od te cifre samo šampioni turnira dobiju 1.650.000 evra. Pritom, u proseku, promene 3.702 reketa I 60.000 loptica, potroše 61 km bandažnih trak, namackaju se sa 300 litara pomada I ulja za masažu I pojedu tonu banana tokom mečeva. Još I više od najzagreženijih navijača, tenisere obožavaju lokalni tapkaroši, koji su karte za finale još na početku turnira prodavali po ceni od 1200 evra po lošije mesto. Zamislite sad tek publiku. Pola miliona ljudi za 15 dana u proseku kupi po jedan suvenir svake 2 sekunde. Po kojim cenama? Koverta za pismo ovde staje 4 evra, a prepoznatljivi džemperi I polo majice I do nekoliko stotina. Za ovu priliku čak se I čuveni telefonski provider Orange ofarbao u zelenu boju Roland Garrosa, dozvolivši vam kao posebnu senzaciju da odigrate teniski meč sa congom. Barem koji poen.